prslu. Motherfucker gang. Novi zavet, prsluk. Novi zavet, rock and roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Dobro večer, poštovani gledalci. Evo nas opet u izdanju Prsluk Gena, 749. izdanje, naravno, za ovu dobru atmosferu i ovu dobru scenografiju zaslužan TV, KCN i moj brat Vlada, poznati kao Anin muž. Ali ono što je interesantno nama, što je interesantno vama, večeras ćemo imati jako dobro izdanje Prsluka. Zašto? Zato što imamo dosta dobri gostiju i još što je lepa scenografija. Dođe, dođe. Imaćemo dosta dobrih gostiju, imaćemo dosta muzike, dosta priloga, a naš sajt, odnosno naš e-mail je pun vaših poruka. Mi slušamo vaše poruke, biramo muziku za vas. Vidim da vam se koje jamio, jamio, koje jamio, jamio, mnogo sviđa. Pustit ćemo ga možda i u ovoj emisiji, ali da krenemo emisiju sa dobrom muzikom, pre dobre muzike, moram da kažem da si ja i dalje zajedno sa mojim kamermanima i celom režijom, a boga mi celom emisijom Prski Hand, hladim isključivo zahvaljujući ukljenoj vodi. Zašto? Pre svega ubrzava metabolizam, poboljšava cirkulaciju, ima najmanju količinu natrijuma od sebi, a to znači da voda ulazi u ćeliju, zadržava se u ćeliji i dobijate ovako lep ten kao što mi imamo u emisiji Prsluk Gen. Dakle, ultima voda za sve vas i za sve nas. Big Blue turistička agencija s kojom putujemo na najbolje destinacije u svetu, Kuba, Dominikana, Tajland, Arca i ekipa se spremaju ide na Tajland, ja ću na Kubu, pa ćemo doneti priloge i sa Tajlanda i sa Kube, zahvaljujući Big Blue. Zeder, autosigurnosti sistem 063-888-1888. Anči će doći i večeras, bit će svakako unijati šarmantna kao i uvek. I u svakom slučaju imat ćete mnogo toga da vidite u emisiji Prsluk Gena. Ajmo na muziku, vrlo tražen bend ove nedelje u emisiji Prsluk Gena, zahvaljujući vašim glasovima je sigurno Lexington. Mnogu popularnost stekao je zahvaljujući Oliviji, dakle Lexington i Olivia. Kako je, tako je. Ajmo, jedan playback za vas. Pa bravo za Lexington band, pa ne mogu da verujem. Dakle, kako ti je, tako mi je. A kako mi je, tako mi je. Mislim, tu ću vidjeti kako je široko. Volim ovo kad mogu da šetam levo, desno, desno, levo, jedan, dva. Bila revolucija bratska. Dakle, Che Guevara, the best of. Evo ga, moj prijatelj Darko kaže ovako. Ja sam Ken Forio, pa će vidjeti na malim ekranima gdje šta gleda koliko. Ne leće alopecije, ali rešava problema alopecije, tako što ću vam praviti kosu koju dobijete iz Holandije. Dakle, žena je vrhunski top number one, 064-622-266. Gdje šta, kako i koliko, objasnit će vam ona. A da ne gubimo vreme, pretpostavljam da jedva čekali da čujete drugu numeru. Mi za novu godinu odlazimo u neke tople destinacije, a vama ćemo ostaviti jedan snarman, lep, nagrasni patični prijatelj na ovogodišnji program. Ali dok to ne bude, ajde da se vratimo u Pariz i da u onoj našoj scenografici koju ćemo još koristiti, naravno vidimo Sanela i numeru Lažišta. Ajmo Sanela Lažišta pa naša gleda. Idemo, jeba! Ma bravo, pressing, a sve off fly, brinje se za moj izgled, a vreme je da predstavimo gosti još polimo scenografiju. Mnogo žena, mnogo lepih žena, Ultima Voda sa nama, Big Blue sa nama, Zeder sa nama, Zederice, lepe cice, a sa nama večeras legenda bosanskog, srpskog, hrvatskog, kako god hoćeš, rock'n'rolla, narodne muzike itd. itd. Ona ti je kod moja scenografija, ima sve na jedno mesto. Donares, ma je, a to sad pusti aplauz, to je ludilo. Hvala, hvala, čao. Donares, vidim te, od srca. Došla si nešto da uradiš koje je meni jako drago, to je svetska premijera tvoje pesme u mojoj emisiji. Jeste, bravo. I kad sam čuo tvoju pesmu, Javi mi je pustio e-mailom, ja sam otim. Znači ono, divlje je rad ovdje. Prava rock balad. Kako si ti? Odlično. Lepo izgledaš. Hvala. Još bolje pevaš i nadam se večeras će nam biti interesantno. Izabrao sam dobre gosti večerasne emisije. Kamera broj 2, moj, vidi kakve šamarne kamere. Jesu
Mladi su seksi, su elegantni. Šta što ne možete vidjeti? Vidjet ću ih. Tako mislim da će ih publika vidjeti. E sad, idemo na drugog gosta. On je legenda. Legenda koja stoji, leži, peva, iskače. Legenda, ajmo reći ovu kameru, legenda koja će večeras predstaviti novu knjigu, novu pesmu i tako dalje. Vudu Popaj, aplauz za njega, molim vas. Pa tako je! Pa gdje si, Vudu? Gdje si, materice? Na stranu. Evo, malo pišem, pevam, skačem, sve što si rekao. Pa pročitao sam ovu tvoju knjižicu, ima tu dosta seksa, brate. Tebi seks ne dostaje u životu, pa si ovako potencirao knjižicu. Nego to je iz iskustva sve, napisano, da. Pošto sam ja strastven dečko, tako pristupam. Vrlo strastven. Toj tematici, tako dalje. Znaš li koja je najseksi plesačica na našim prostorima, sad je i pevačica. Ne znam, možda je ovdje. Ne da je možda, nego ona je prvo aplauz za Dunju Flash, molim vas. Ma Dunja, pogledaj. Sve moje tvoje. Samo reci, ne pitam za cenu. Kamerman, šta bi dao da si nam uvesti? Ali ja sam doktor, pa mogu to, tako da. Da, da. Pita samo profesionalno, razumijem. Samo profesionalno. Tako to makneš. Dunjice, ti si polako li sigurno? Mama pomaže, ti kreiraš, plešeš, radiš, ali polako. A, polako. Iđeš se ka vrtu. Počeo si čak i da vodiš po dane. Radim, da. Radim folk show kad je Zrenjanin. To bi da je to super. Svi su zadovoljni. To je i tvoje emisije. Sjedite na 100 nekih televizija. Tako da, eto. Dobro si ovaj dve lepe plesačice kod mene. Kako se zovu? Andreja i Snežica. Andrejica i Snežica. Aplauz za njih, molim vas. Pa dobro. I sad ostaje nam još jedan gost. Mlada, talentovana. Ja volim da probijam na estradi. Tako ćemo pretpostaviti tebe probiti. Bilit će se u zvezde naše takodona. Čini se da je seksi pilna činjenica. Čini se da lepo izgleda, jeste. Plavuša jeste. Dobro peva, to ćemo vidjeti malo kasnije. Aplauz za Anitu, molim vas, mili. Pa tako. E sad, Anitice, tebi je ovo prvo javno prijavljeno. Da, da, prvo. Časno, stvarno mi je drago. Zanimljivo. Ti si vrlo šuran spoj. Imate i u Nemačkoj, Hrvatskoj, Bosni, Srbiji. Kako ti se? Pa eto, navikla sam se od malena, uvijek putujem i dobro mi ide. Don Lares su tu dobro. Pa sud imam malo familiju u Hrvatskoj, u Sloveniji, Bosni, Srbiji, u Crnoj Gori, imam porodicu. I sad ploča na pripremi, ono su cijeli ište sad. Da, prvo. Pa ja ću biti Italić. Borim se. Dunjice, hoću da sa svojim devojkama ovdje zaigraš, zapevaš i da krenemo vrlo spontano u ovoj misli. Može? Vaše želje za mene. Samo za moje oči, Dunja Flash. Je, ma bravo, dakle, Dunja, ovo je super. Zadovoljno. Yes. Eto vi. Sa mnom nema promoš. Ima li? Ovo, pa ima, evo, već smo dogovorili sve i novu godinu, tako da zato. Svi reprizu. Gdje se novu? Ženeva za novu godinu, u stvari Iverdon Z klub, a Atlantis reprizu. Dobro, Dona, ti ti si imaš band koji zvuči jako dobro. Ono, sviraš rock and roll, ti si ono ko ja kad skinem naočare, sam ono normalan, a kad stavim naočare vodim emisiju, a ti... Pa dobro, ja sam baš ono što ti najavio, znači mi sviramo sve, konkretno ono od Nirvane, to što ima. Pa dobro, šta najviše ljudi naš narod traži, ali različita publika ovdje... Znaš šta, najmanje si traži taj rock. Ozbilj, zašto? Zato što ljudi, zato što se sve danas vodi na jeftinu zabavu, a jeftina zabava je Tuba Hawk, a ja opet, šta ja znam, imamo dobar repertoar, ja rekom više volim stare pjesme narodne, prave, znači narodne, i mi to opet nekako rodnički odirem, Hawk se pristavio, i onda to je zanimljivo, znaš, mi puno radimo, baš zbog toga što je to potrebuću uživo, znači nije da planim band, naravno, pa ja sam ih slušao, brate, Džavika, uzmano džepu, prilagodljivi smo, znači možemo biti 7 ljudi, i svadbe, i sahrane, ne sviramo svadbe, znači svadbe samo ako su prijatelji pitanje, da će sad da me zoveš ti, prijatelj. A neću se željeti, pa dobro, to nema veze, ali kažem, to može, ali ovako neke svadbe i ovo nešto, to ne radimo, znači to ljudi znaju, znači samo ako su prijatelji pitanje. I u suštini ono super je meni, meni je sve rock'n'roll, ja živim rock'n'roll. Evo koga ja volim, ja volim ovog Vudu Popaja, brate. Vudu Popaj, kad bi se ženio, ja bi tebe zvao da i to sada. Nema prke, brate, ja isto samo za prijatelj, i onda ocepim, ono. Ti si imao neku narodnjačku pesmu svoje vremena, nešto... Kako ide ona tvoja narodna pesma?
Pa ne, imao sam neke... Pokušaje? Pa obrade neke... Šta si pravo? Okrenut ću ti za 360 stepeni, to sam uradio u ovaj nekom rock sezonu. Kako je to? Okrenut ću te za 360 stepeni, samo ovo je to. Ne, to je već poznata pesma, pa sam ja malo to spojio. Dobro, a uzao si neko pre dva ultra turbo folk pesme, nešto si pre reći pre kod mene, pre jedno pre šest pesme. Nemoj da me farbaš. U emisiji kad pa se sveći kut, pa dobro, to je opet u nekom drugom aranžmanu. Znači, tekst je taj. Do, ti se nisi prilagođavao publiku. Nikad ti si se baš trudila da uopšte publiku zadovoljila. Da sam već u tvoj album gledajući spot, odnosno vidio sam spot u montažu do sljedeća, Da. Bre, MC Sexy Pila, to je prvi spot. Turbo, to ti je prvi, ali ponašao si se prvi ti je šest. Pa ponašao sam se zato jer naučila sam dobro da glumim u teatru još bilo u školi. Učila pa, ali nisam takva. Nisi tako to u spotu, znači ne presta. Tako, to nije... Pa dobro, spot je spot, ali... Znači, glumite u spotu, jer se to tebi dešava da glumiš sa sobom? Ja ne glumim, ti si takva, takva. Ja sam takva, takva sam. Ti nemaš silikone, pretpostavljam. Takva si, takva. Ali imam što da pokazam. To, ljubav i kamer, pa to, Dorice, moja. O, Bože. Je li tako? O, jes. Znači, publika nikad ne zna oči ja dođe, ja to znači. Vrlo je išli dođe, pokazano se to sam ja, ja sam to bila iz 15 godina, znači... Ti znaš, brate, kad dođeš u prostoru da ne treba biti da treba ovako lepo, brate, da se vidi, da narod vidi šta voli, tako da vidi. E, vruće ovde, treba malo se trebamo. Tako je, pa dobro to su ove kopernike s tim uređe. Nego, Gunjice, za novu godinu smo zajedno ovdje dočekali te dan, evo tako narod će imati prilike da vidi šta ste se dobro lepo. Fantastično, super je bilo, super će bili gosti, odabrani zaista. Da, mislim da best, žao mi je što Dona nije stigla, ali možemo da bi best. Hvala, Gunjice, hvala. A bilo je stvarno super, moje igračice su naravno to propratile, super smo se zabavili. Dobro, naravno najbolje je bilo tu i tako. Svaka čast. Ajmo Brskovci da mi pogledamo kakva je bila atmosfera za novu godinu, odnosno i doček nove godine ovdje kod mene u studiju. Ja ću se stvarno odradio svoj deo posla, svi su živi muvali od gazi. Važno je da kažemo nisu ih smuvali, to je vrlo važno. Ja ne volim kad se sveće pere u mojih. Naravno. Dakle. Novogodišnji prsluk 2009, ekipa Prsluka je izmontirala spot, naravno, mi pijemo i dalje Ultima vodu, zašto Ultima, pogledaj ono, kako je počela da pije Ultima vodu, što tako, tenje se poboljšao, zašto najmanje količina natrija u sebi, brzo da cirkulacija poboljša, metabolizam, izgledate ovako kako izgledate, naravno sa nama je i Zeder autosirinosti sistem 06-38-188, znači i u novoj 2009 sa nama. Idemo u 2009 uz presluk, naravno, jeee! Može. Ajde. Ćao. Idemo, drži kesto. Opuštaš. Svaki sto je moj, svaka priča u kojoj su devojke i moji drugovi. Živim kao kralj, a u duši sam pijun najmanji. U srcu tragovi naše ljubavi i ukus kajanja, to je sve što mi posle tebe ostaje. I na ruci sad da mi kaže da za nas kasno je. Kad u tvoje ime popijem, ne govorim živeli, jer može da me kao i ti ubije, a može da me ozdravi. Kad u tvoje ime popijem, ispijam do dna, jer ne znam u kom delu
srcu tragovi naše ljubavi i ukus kajanja, to je sve što mi posle tebe ostaje. I na ruci sad da mi kaže da za nas kasno je. Kad u tvoje ime popijem, ne govorim živeli, jer može da me kao i ti ubije, a može da me ozdravi. Kad u tvoje ime popijem, ispijam do dna, jer ne znam u kom delu čaše si, ali na njenom dnu sam sigurno ja. Kad u tvoje ime popijem, ne govorim živeli, jer može da me kao i ti ubije, a može da me ozdravi. Kad u tvoje ime popijem, ispijam do dna, jer ne znam u kom delu čaše si, ali na njenom dnu sam sigurno ja. Ali na njenom dnu sam sigurno ja. Odradili smo ga svetski, a? Kulturno-umetnički, maksimum. Društveno. I društveno. Ma bravo! Dakle, novogodišnji prsluk, the best of, a moj kamera vidi da namazala ga majka, vidi šta smo. Mnogi, ali... Listava budućnost je pred ovom. Pa, vidjet ćemo. Narod to voli, Vudo, ti voli to vidiš ovako. Zgodne, lepe, pametne, da nije imun. Niko nije imun. Boga mi ja, čitajući tvoju knjigu, vidim šta bi ti recimo njoj pročito ovako da uspije. Molim, ajde. Izdvoji jedan deo, ali specijalno za njih. Molim, da čujem. Pa ti možda ustaneš, znate, samo njene noge smije. Vidi ga to koje namazuje. Ajde. Aplauz za Vudo, da čujemo šta je spremio za njih. Molim. Ajmo. 3-4. Znači, radnje se dešava u Grčkoj, putujemo, dovodimo turiste u Kosovo. Vodite ljubav u tako. Sa mnom je na taj put išao zakržljali Amerikanac Chris, koji je vazda nacugan, redovno dolazi u sukob sa ranerima iz drugih hotela. Njegova bestidnost u opođenju prema turistima prevazilazila je sve granice. Ovako je on to radio. Ćao, kolačići. Znam da umirete od želje da skinete meniče, da se pijane valjate po krevetu, a posle da vas neko divljački kresne. Hotel Dietas je pravo mesto za vas. Pa dobro, ponelo me... Ponelo te atmosfer, dobro, nastavi, nastavi. Ja mogu i Dunji. A, možda i Dunji, ajde, ajde, Dunji. Znači, sti... Tvoja reakcija je uvek nepromišljena. Dokreste smo stigli, ajde. Vidim nogama, ono, džilita se. Znači, meni se nemoj. Ako i ne nađete nikog da vas oplodi, ja vam stojim na uslugu. A ja sam se val analizo i napunio svih ruku. Svašta sam probao, samo što sam sebe nisam punio. Kod vas dve mi se dopada što imate moćan guzni izbačaj, a to znalac kao ja odmah primijem. E, to je definitivno za Dunju. Dalje? Hej, vas dvojica, da li želite da se ojadite od kokaina uz najgnusniju punk rock muziku? Samo izvolite, kod nas je sve dozvoljeno. Mi nikom ne propisujemo norme ponašanja, kod nas su svi istomišljenici. I vi u paru, slobodno dođite, večeras organizujemo grupnjak. A što se vas trojica gliperite, ko da niko niste čuli za kresanje i šmrkanje? Ajde, kulovi, ja sam vaša slatka mamica. Samo se prepustite pleziru, nećete zažaliti. Od večera se emitujemo hardcore podniće dva dana bez prestanka. O, ne, Vudo, aplauz za Vudo! Sve je dobro, sve je onog šmrkanja. Pa dobro, takav je lik. A on je bio takav. Amerikanac, ono... Ja se nadam da ona da si ti za rock'n'roll, seks. Rock'n'roll, ali bez onog trećega, tako. Ja nisam, jel, tako da... Bez treće. Brate, treba se pijeti isključivo ultima voda. Tako nite, sam pravo. Naravno. Pa naravno, sve mi se sviđa. Seks okej, kada okej, džakuzi okej, grupljak okej. Ali ono, ultima kvajz, ali... Dona, ajmo mi jedno ovako za dušu i telo, onako. Bez harmonike, gitare, samo za moju dušu. Šta god hoćeš, šta ti hoćeš da se topiš? I ti pjevaš. Ajde. Hoćeš? Moću za to. Evo nas iz mojih ubetetskih dana. Omiljena grupa. Bravo! Aj, mama, puno je zapjevo. Pa šta ću, brate, kad ne znam tekst. Ja sam mislio da će nešto na srpskom. Ovo mi se lako pamti. Nego, ajde mi da vidimo
Kako ćemo da probijemo našu Anitu na našoj estradi? Ona jadno ne zna šta je sve čeka, ali bože moj, ne bi bilo interesantno da mora nije uvek, da je mora uvek mirno. Da. Anitina pesma, zbog se Anita, da ćemo kako zvučiš i izgledaš i pevaš. Idemo, je! Yeah! Bravo, ajmo dalje Anita, bravo! Svaka čast, odlična pesmica Anita. Pa ti si se baš potrudila. Jel ima neka ekipa da stoji iza tebe ili si samo ona pušla? Naravno. Naš menadžera? Da, znači iza svega toga stoji Mirko Pavić, to je moj glavni muzički producent, sa njim radim. Znači i njegova ekipa i tako. Ono, kako se dojme njena? Dojme je vjetno za neđim. Iznenađen. I uvredjen. Vale, dale, vas ništa ne pitam, kakva je Dunja Šefica? Ja, odlična. A ste uvežbali, odlična. Nije zaista najbolja. Šta znači najbolja? Pa. Jel vas brani od momaka? Naravno. Oni moji momci da mogu vas rastavno i moji kamene. Vidim ja tu, postoji neka... Ali tu je Dunja da nas čuva. Dunja, kako ih čuvaš? Na koji način? Pa svi znaju da su devojke koje rade kod mene, znači vrhunski profesionalci, da rade to zaista zato što vole, rade punom parom, fantastično, to je uvek seksi, naravno lepo, nikad vulgarno i svi ljudi znaju da je to samo posao, ako žele da beru cveće u mojoj bašti. Onda teško. Teško da će rukati. Da, da. Šta ti možeš da posavetuješ mladoj dami koja tek kreće? Šta je čekano? Ovo je pa novi put da uspeha. Pa ja mislim da je ovaj... Naš zajednički prijatelj Mirko Pavić već to obavlja, tako nemam tu nemam. Pa dobro, ovde pred gledalcima da ona zna šta je čekana, no i ti nemoj da mi izbjegavaš odgovor. Čekaju je vrlo crnovi. Bolje da ti ne kažeš. Bolje da ti ne kažeš, tako. Nije lagan posao. Nije lagan. Narod koji gleda misli to nije, je sve... Nije lagan posao, stvarno ima puno, eto, mislim. Svi prate, svi gledaju, svi znaju, niko nije ni slijep, ni čarob, ni glup, jel? I ovaj, i ljudima ne možeš više... Znaš, svi znaju da je to težak posao i ljudi su postali onako bi dosta osjetljivi, znaš, biraju više nego prije. I ovaj, a put je trnovit, mislim, velika je konkurencija, jel, žestoka, na svim nivoima. Ima li podmetanja loših ljudi? Ja nemam problema, znači ja se ne mogu požaliti na kompletnoj estradi, ja sve svoje kolege pozdravljam jer su sa svima stvarno dobra. Ovaj, eto, zna Dunja. Puno smo sarađivali i bila je često u tim situacijama, tako da ovaj, ja stvarno ne mogu da se poželim, imam super ekipu i baš ono, volim svoje kolege, imam puno dueta, volim da se razvijem s ljudima, volim da eksperimentišem, ali ovaj... Pravo što. A možda zato što sam ja neovisna, ja ipak pišem pjesme i muziku i tekstove i... Ti pravi spotove, i čavin je tu, mislim, i da leđa, tako da nema šanse da se meni nešto desi u tom smislu, jer ovaj, ipak je kad ti neovisan, to druga. Veliko što. Budu je, ti ne ovisno. Ne, nisam ovisno. Nisi ovisno, reci mi ovaj, ti nama ovisno, možda otpevaš nešto, odrepuješ nešto. Publika hoće da te vidi, ali brate nemoj da kreneš pa da staneš, nego odrepuj nešto. Vrlo je interesantno što nismo imali prilike da čujemo te. Hvala Bogu. A da bude seksi, evo repuj Dunji, ili repuj devojka. Ajde, ima. Ajde, da čujem. Evo ima ovo. Ajde. Da čujemo uživo, pusti pesmu, pesmu ćeš postaviti, to je on mi sad ustao da peva. Ajde. I sad će padati do jutra, pokušaj u jutru da nađe bolje sutra, pa neko slomi se na meni sve, samo da tu ga prođe što pre. Je, je, je. I sad će padati do jutra, možda dođe i ono sutra. Volite li vi da bude popravo? Ušlo neko jutro? Ja sam ga viđala često na mislijama i nikad nisam imala tu čast da ga upoznam lično. Dobro, je to ovako lepo, je se na njih ili pojam? Stvarno, svaka čast. Svaka čast. Sam od pojam sam na njih. Simpatičan si, imaš nešto što zrači. Da, Vodo, viš kako ti je devojka lepo rekla. Još da te poljubi, gotovo umrećeš ovde. Kardiovaskularni problemi iz prve. Dunjice, pa je nešto uživo ti. Republika, mislim da ti si Dejan Spesačica, vidim ja tu neka žička na estradi, kao Dunja nema nije pevačica. Pa da, da. Pa neki neće da s tobom se popne na dinu i tako da. Ja sam skoro, ali kao Balkan je bilo promocija. A da, to je ona bila smisica. Da, ovaj Donji Vreša, mislim, u humanitarnoj sviđi je da su bilo. E, hvala, pa da, ajde.
Reci mi, ko se samo bunio od koleginica od njih často? Pa teško da su to bile koleginice. Koje? To su bile neke manekenke. Pa šta su rekli? Vrlo je važno da ja kažem da je to humanitarna akcija, da novac ide u humanitar svrhu. Znači, ako smo humani ljudi, potpuno je nebitno koliko će se pojaviti 2, 3, 5. Znači, pitanje je svrh. Pa da, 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 da. Važno je da je novac otišao u humanitarne svrhe. Ja sam inače u lavicama i svi znaju da sam ja veliki humanitarac, ali to je nebitno, ne hvalim se time. Humanitarna organizacija koja je fudbal i koja pomaže ljudima koje to potrebno. Eto. Ovo je bilo za Ivana Plavić u njegovu udruženje, pošto je 3. decembar bio svetski dan borbe ljudi sa invaliditetom. Odlično, ajde ti nama uzeti. Pa hajde, plavuša bivša, možda ću da potretim te, iskašavim se. Malo ću vreti. Vini, vini. Ona, hvala ti, da nije bilo tebe, ona bi sad cijela više pevala. Da, ja sam tamo htjela da nastavim. Ako ste rekli da ne znam da vam to kažem. Najveća, mora da prekineš te ne najbolje. Tako je, znaš zašto te prekinula? Zato što ona treba da otpeva sad novi hit single, svetsku premijeru, pesma se zove Kako. Ako ne prekineš da je najbolje, odmah prka u lokalu, tuča, 20 minuta. A ti pričaš o pevanju. Pa konobar malo više. Ja mislim pričaš o seksu, da prekineš da je najbolje. Sad prekineš. Ono traže još kad prekineš da je najbolje. Kad je najbolje, svetska premijera, dragi moji prskuci, kod mene, ovde, Vlada će da umre kad čuje ovu pesmu. Želim da te gledam. Želim da te gledam, želim da ti dam, želim da te se predam. Želim sve u jednom dahu. Ajmo. Evo hita. Donare. Ultima voda. Bravo kamermani moji. Cirko, daj vam ovo evo. Cirko. Cirko je jedan od naših kamermana, naravno. Dona. Hitko vrata, brate, sestro, drugovi, naši prskoci. Naravno, mogu to da vide i kod nas na sajtu. Naš Aca, Gay Ikona, pravi sajt, zovu ga inače Godo. Ali ima YouTube, tako da ćeš vidjeti sport sigurno. Dobro, mi ćemo preuzeti to za moj sajt, možda mi je problem. Gorice, novi album u pripremi, ovo je svjetska premijera. Novi album u pripremi jeste, novi album skoro gotov, znači za nekih mjesec dana, ja mislim da treba već da bude van. Evo, ja ne mogu da dočekam da promosim nešto, pa sam morala da je... Da li je ovo moguće da je svjetska premijera? Da li, pa to ljubavi moja. Da, nisam nigdje još pjevao. Džavide, ljubite moj producent. Što producent preferira ovaj Džavida. Je li ista ekipa radila, ti si autor? Isto sve, znači Džavid, Borci, Donares. Ovu pjesmu je napisao jedan gospodin iz Prijedora, ali nemojte sad da otkrivam previše detalja. Dobro, ali Budu, ti si nešto dobacio dok je ona pevala, našto te pocija pesma? To ćemo ekstra, nemojte da se sad pretvori priča. A pocija će me ono, na ono vreme, omladinske radne akcije. Staro, je. Znaš, ono seks, ono komarac se ujede, znaš, se guzuje. Ovdje? A pa da. Jel se desao neko? Pa jeste, da je isti put. Staj, ti si bio nevadan? Pa da. Ovdje, gdje si bio nevadan? Mogu da bi stavio? Vodio me dedo. Ne, ne, ovdje da bi... Ali jel ga komarac ujede? Pa gdje? Nekad vodila ljubav u prilu. Nisam. Zašto? Eto, niko nije savršen, moj Sandro. Čekaj, ti si onda navikla samo na ovu ekskluzivnu varijantu. Ja volim udobno, šta? A vidim ja zato ti oko ovog direktora Kopernika sa vlade. Ono, udobnost, dobra kancelarija, dobra fotelja. I ja. Ali nek ti Vudu kaže šta je dobra stvar. Od poja se naniže. A zašto se ovaj knjiga zove Tvoja se najbolja? Eto, mora ljudi da pročitaju. Pa dobro, ajde ti nam otkrivamo. Da, otkrivamo sve. Otkriva niti tajno, ali ti pretpostavljaš, znam da si živio u Nemačkoj, ali od Tvoja se najbolja. Ono će pročitati. Odmah, hoćeš pročitati? Ja sam već rekla da ću da uzmem knjigu da pročitam. Hoćeš da je daš mi? Dobro, Anitice, šta ti slušaš od muzike? Šta te inspirisalo za ovaj tvoj? Pa ja sve volim da slušam. Jer ja sam odrasla u Nemačkoj, volim tu englesku muziku, volim i našu, narodnu, zabavnu. Ne znam, nijem ništa posebno što mi se baš posebno sviđa. Dobro, voliš dogovarati? Obožavam, ljubav posebno. Ali imaš neku pesmu koju bi ti nama ovdje otpevala uživo, da mi čujemo kako ti pevaš, jer moj kamera vidi samo lepe noge i snima ti noge, bože moj. A pošto su svi otpevali nešto na engleskom... Ti ćeš na srcu. Ne, otpevaće i ona nešto na engleskom. Ajde, ajde, da reko otpevala. Da ga razumijemo i kamer. Cirko, ali razumiješ Cirko? Razumiješ? Ja sam se sad šokirala i sad ja sad savjetim kad i vidiš da ću biti palicu. Znači, sve ti je pogrešno dao, znači on nas sad gleda i neće se na ljutu. Pa ti se možda pjevaš nešto malo... Teže. Odbiljnije da ne kažem. Pa dobro, sad za početak mora malo ono što... Znači, ja... Ono je malo boli.
pokrije. Mi izgledi, svi da budu pokrije. Izgled vara, nije plaska plavuša, sad ti si mislio plavuša, pa ne dovolji ja svakoga. Ajmo mi na muziku, dragi moji prskovci. Budu popa izda novu knjigu, kupite je obavezno. Mi pijemo ultima vodu, zašto? Najmanju količinu natrijuma u sebi, tako je dozvoljena je. Tako je, dozvoljena je velika količina ultime vode da uneti u sebe, zašto? Zato što poboljšavate, vidi tjepko moj kako izgleda, sveci. Zato nema bubuljice. Tako je, tjepko nema bubuljice zbog nečeg drugoga. Šta sam htio da kažem, Rentacar, maska i ptice na grani znaju, omogućila ove hotele, uzimamo najbolje automobile, Care for you, Jaca 064-662-266, specijalno sad, Big Blue Hit za ovu nedelju, nešto što se zove Namerno. Odlična pesma, odličan band, Fokus. Namerno to radiš, namerno, igraš sa njim da odluke povodim, yeah! Ma bravo, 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 namerno, Donice. Ja hoću da ti dođeš kod mene, mislim da predstaviš celu ploču, neće se ti izvući samo s ovom mislim. Ne, doći će, doći će. Ovo je bilo, znači, nešto nama došlo, ajmo ćemo... Zbog drugarstva, tako je. E, šta sam treba ti kažem, Džavid se raširio malo, ne smeta ti što sad radi Aldina, što... Kako bih? Pa mislim, radi kao menadžer i tebi i Aldinu. Pa Džavid, to sve naš prijatelj. Ozbiljno? To nema nikakve veze. Znači ti za prijatelje, sada, ako Džavid hoće nju da menadžeriš, ti bi pustila ili pušta samo Aldina, to sam to da te pitao. Ne, pustila bi samo Aldina. Da vidiš ti, znam ja to. Znaš šta, može onda radi što će, ali nema vremena, ne bi on to stigao sve ljeviti. Ozbiljno? Ne. Moje da je. Evo, moj Kirko pita, jesi ti udata, imaš dečka, pa si dešao, ništa, sve, slobodna kao rajska ptica. Slobodna sam sad trenutno sa muzikom. To mu ispunjao, to je moja ljubav trenutno. Znači, Vudu, Popaj nema šanse. Ne bi ni imala vremena kad bi imao dečka. A, Vudu, misliš da nema šanse kod nje? Pa ne, ja više nisam taj koji ono kreće napad, nego... Nego čekaš da te napade? Da. Pa umrećeš čekajući, brate. Malo pogledi, malo, znaš... Malo ovo... Komunikacija kad kreve to i ćeo. Jel neke komunikacije za tebe i plesači se? Vidim tu se pogledi i padali neki. Pa ne znam, ono... On čeke, daj. Šta je tvoj tim žena, ajde? Ti si vrlo, ono, čovjek koji zna da kaže, ajde. Slikovito da objasni. Šta, ajde reci nama sad, pusti knjigu dok ljudi pročitaju knjigu, evo ljudi kupite knjigu Vudu Popaja, ti nama reci šta je tvoj tip žena. Tvoj tip? Pa je odlučni žena. Dobro. Znači, pametna, ono je... Sad si nameračio na dunju, pa sad sve njene karakteristike. Da je nešto originalno. Da ima grudi. Mora da ima neki izazov od sebe. Neki povlačnost. Ima li godine vezi sa sebe? Godine? Ne. Niti ja to smatram bitno. Ni moje, ni tuđe. Dunja, važi se gospodin. Ja svaka ti je znam. Dunji nemaju godine, ali ima moja automobila. Hvala. Ulja, vaš dečko koji je automobil mora da vozi? Znači, Ludo, kopa nema šanse. Pa ne, ja ne znam, sad trebam samo da prepćem. Tako najbolji u životu prolazi. Pa da, šalim se, pošto je taka nisam, odgovorit ću, šalim se, ma ne bitan mi auto. Važno je da može mene da izdrži i strpi ovako komplikovano i teško. Treba mu dati Oskara. Oskara, popularno. Hajde mi da čujemo Oskara, evo, narod hoće narodnu muziku, brate. Ti nama opeva... Šta ćemo narodnu? Pa dobro, u ovoj scenografiji. Ona plače, tam dono to tam. Daj nešto narodno, ti voliš te stare narodne, aj neki stare. Volim stare narodne, pjevao sam 100 puta nešto narodno. Ajde sad, nešto. Nemamo instrumenta, daj. Pa tu je instrument, čekaj, jedna da tamo, aj, pa ja, gde ja, gde mene nađe s narodno. Ajde. Može. Budu Popaj! Zeder, auto sigurnosti sistem, znaš šta je, čuva se da škola za ove koje voze. A ja sam avione. Tako je, bato. I Zeder čuva i avion, 808-1808, jer moja Ana je ko avion i vrlo je sačuvana. Dakle, ultima voda sa izvora Rtnja, Arpenski čaj podiže potenciju, tako Vudu Popaj, ultima voda može da pomogne i za potenciju, znate mlada damo. I naravno tu je sa nama Presnik koji se brine za moj izgled, videli ste kalendar koji pravimo za Presnik, 12 najljepših devojaka. Uskoj ste konferenciji mladi dan. Idemo na muziku Vudu Popaja, nova pesma se zove kako? Rudarska borba. Rudarska borba, Rudarska borba Vudu Popaja, idemo, yeah! Išao!
Sviđa se pa da ti do jutra, pokušaj da nađeš bolje sutra. Sviđa mi se, posle karantina jedina pesma koja mi je ono, kiša će padati do jutra, ajde da nađem bolje sutra. Yo motherfucker, chicken and ass. Again, yeah. Kad se sviđa budu popi? Ja molim. Kiša će padati do jutra, vi imate jednu majku koja je isto meni. Ovo, ali sad sam provalio jedan bend iz Mostara, otkinu sam njih iz Ostri, mi to forsiramo. Ja volim isto. Ko je jamio, jamio, ko je jamio, jamio. Bravo! Stigla mi Ana, ona ne jami, ali ne može niko ni nju ne... Anice, 063, 808. Da li se snalaziš u novoj scenografiji? O kako ne, predivno, svaki čast. Naravno, ćeš dobiti nešto lepo od Zedera za ovaj čošak. Pa nego šta? Pa nego šta? Molim te, Ana, šta je to Zeder, objasni našoj prijateljici. Zeder je autosigurnosni sistem, prvenstveno znači mehanička zaštita automobila koja se postavlja na vratilo volana. Kada se jednom postavi, više se ne skida, lako se montira, lako se otključava i zaključava. Mi se nalazimo na starom sajmištu 27, pored lavlja kanđe, znači ako imate lavlju kanđu možete zameniti za drugu ili pak zameniti za Zeder. Ono što je novina kod nas jeste da dajemo 10% popusta novogodišnjeg koji traje od 10. decembra do 10. januara, a naravno za tvoje... Moje prskoce uvek popust. Uvek imate prvih popust. Prvih 200 prskoce koji se jave na 06. 3808 1808 imaju popust. Pitaću je Vudu, nemoj da si dosta. Pita Vudu, jel se ti javljaš na Twitteru? Naravno. Pitaću je Vudu. 808 1808, Ana, Zeder. Dakle, nijedan auto nikada nije obijen od kada je... Nije, imali smo pokušaj krađe, ali nijedan auto nije odvežen sa Zederom. Jesi čuo? Znači, ni jedan auto sa Zederom nije obijen, a 808, 1808 telefon... Sve mi zapisam. Ne, zapamću, ponovi. Ti zapamću, pola je. 808... 808. Bravo! Jaca, care for you! Aplauz za Vudu Popa, volim vas! Jaca! Ti radiš, evo, svi pitaju šta je to što Jaca radi. Ja objašnjavam godinu dana, 2, 3, 5, Jaca. Ti si hit u Srbiji, zahvaljujući Holandiji. Jesam hit u Srbiji i drago mi je. Ali Srbije je sramota da se javljaju i to moramo da razbijemo. Jesam, to moramo da razbijemo. Naravno, ovo je najnoviji svetski hit sada i kod nas, znači za sve muškarci i žene koji su izgubili kosu. Znači, u roku od meseci i po dana mi im vraćamo izgled kose kakav je ranije izgledao. Znači, na delu glave gde su izgubili kosu, gde im se proredila kosa, mi na tom delu glave uzivamo kalup otiska njihovog oblika glave, određujemo gustinu kose, boju kose, kvalitet njihove kose, znači određujemo frizuru kako su ranije imali i kako bi želeli da imaju i u roku od meseci i po dana, kad nam se vrati kompletna kosa koja je utkana u mrežicu, mi to fiksiramo za teme glave, tako da naši klijenti sa time spavaju i nastavljaju život normalno dalje. Pazi, ovo je totalna promjena. To je velika promjena, jest. Mnogo, mnogo. Znači, muškarci najviše dobijaju na samopouzdanju jer oni najčešće gube kosu mnogo više nego žene, da kažemo. Dok kod žene je to mnogo veći problem, da kažemo, estetike. I ja ovim putem zaista pozivam sve žene koje imaju problem kose, znači ako su dobile, da kažemo, alopeciju na nekom delu glave da nam se jave. Znači, ne lečimo alopeciju, mi smo samo, znači, zadnja solucija za takve ljude koji su izgubili kose. Znači, nemamo nikakav preparat za rast kose. Ali ono što je sigurno, nema hiruške metoda. Naravno, nije hiruška metoda. Nije bolna, nije krvava, nego jednostavno za mesec dana dobiju bukvalno. Evo, pogledaj. I mnogi svetske zvezde. Jeste, svetskih ličnosti, Sean Connery, Elton John, Robert De Niro, Al Pacino, svi su oni ovo stavili, Brad Pitt, tačno. I Vudu Popa. Svi su oni stavili ovu metodu i ovi, mislim, ako su oni to uradili i ako se nisu, da kažemo, pridvrgili nekoj hiruškoj intervenciji, tako da zovem i pozivam naše ljude da se jave, da nas posete, da vide kako to sve izgleda. Telefone vidite na ekranu 064-66-22-366 i mogu da posete naš sajt da vide kako sve to izgleda slikovito. Može li jedno sa zorcu za mog kirka tamo? Naravno da može, pa dogovorit ćemo se posle. Nek dođe i dobit će potpunu. Vudu! Ti je bilo lepo kod mene, brate, imaš da dodaš, oduzmeš? Nema, nisam. Nisi danas bolje sutra, evo nas opet bez od jutra. Jel se nekad desu da vodiš ljubavom danas do sutra? Može. A neko sam tebe ne zbudim? A zvornijak je nevoj. Odmi, uđa tebe. O, što? Sad ti postiš. Pa, da, posto. Ja sam mala, ne znam to pripredno. Nije. Znači, nisi najviše ovo budu popaš. Sve do danas, sve do jutra. Počinje nežno, a onda
sve jače. Mogu si bre pervezan, brate, ja sam re... Neki si mi rekao šta se ja sam... Ova knjiga sve govori. Ova knjiga sve govori. Nije, nema. A dobro, ajde reci mi iskreno, Anita, pošto si me oduševila. Ne, samo Laguna izdala. A Laguna, ajmo, Laguna. Ne, Laguna. 1000 puta evra sam ti rekao da možda kažeš. Laguna, evo, izdavač. Ove umiljate knjige od pojasa naniže. Kosa mi se diže. Mogu da kažem isto da uskoro će ljudi imati prilike na YouTube-u, pored naravno one emisije gdje smo mi napravili kaos prošli put. Moći će da vide neke nove moje snimke od početka karijere. Pa sve do danas. Da, u nekim emisijama, šaljivi momenti i tako dalje. Ali bile će i ovo emisiju, mada ja imam Macu koji sve postavlja na YouTube-u, sve gdje treba. Anitice, je ti bilo lepo kod nas? Prelep. Imaš nešto da dodaš, oduzmeš za kraj? Za kraj? Pa ništa, nadam se da će ljudima se svidi, znači moj prvi single sad, znači to je pesma, zove se Sponzoruša, znači snimila sam sad prvi spot. Sponzorušica? To je protiv Sponzoruša. A protiv? Okej. Znači snimila sam sad spot, i nadam se da će mi se dopasti. A mi se radujemo što nam dolaziš u Beograd i što ćemo te češće vidjeti ovdje. Da, preselit ću se sad, živjet ću u Beogradu. Hvala ti puno, dođi nam opet. Dunjice, ranju počinjemo večeras i nastavljamo sve do ranih jutarnjih časova. Pa kako? U Durmitoru, Sokačec ili gdje već, starom Majdanu. Verovat ćemo ti na reč, a ja sam uradila spot koji je bio fantastičan, isto to pesmu Roba. I u pripremi je novi spot za single Za kožan put, ovaj sam imam Španje. Pa me obuci. Pa da. Dobro, dok kože me svuci pa me obuci, lepo zvuči. Ljudja, hvala ti, ljubim te. E, hvala i tebi, Sandro. Ljudi, hvala ti, ljubim. Ljubi te, Anita. Ljubavi, tebe sam ostavio za kraj. Džavide, Džavide, blago tebi. Blago ono, hvala ti za ovu svetsku premijeru. Imaš li nešto još jednom da pomenemo, za novu godinu smo, gde? Za novu godinu, istočno Sarajevo, diskoteka Rodeo, znači 2 dana. Prvu noć stavimo novu godinu, drugu noć stavimo moj rođendan, pa dolazim te, pa ćemo. Pa ćete mene da vodite, ja malo najavljam program, a sad idem u Leskovac, diskoteka ABC. Da, eto kad mi budemo u Leskovac, pošto kad god dođemo u Leskovac, bude puno ovako krcato. Naravno, ABC je uvijek puni krcato. Ali moraš ponijeti se na uvijek. Sviđa se na uvijek. Hvala ti puno i hvala ti na svjetskoj premijeri. Znači to da cenim. Publika, glasajte za Donu. Samo ovo. Evo da ti je rekla da možete. Kako? 1000 puta evra si mi rekao da možete. Viš koliko je namazala? Anita, posveti ovu pesmu Dunji. E, hvala dobro. Dunja nije sponzoruša, vidi, sve sam sama sjetstva. Kraj, kraj, evo sjetstva svi. Ljudi moji. Hvala svima, hvala ovoj divnoj scenografiji, hvala Kirku i ekipi, hvala Vladi i ekipi, hvala vama, hvala gostima, hvala presingu što se brine za moj izraz, hvala za moj da je okrenem pa da se prolijem. Ultima vodi, dakle, koja ubrzava metabolizam, cirkulaciju, poboljšava, udrije, poboljšava metabolizam i naravno, diže potenciju. Kamera, daj malo neki se one piju. To, zbunili ste mi kamermane, napravili ste haos, ali nema veze, ovo je živa emisija. I onako, vidimo se do sljedeće nedelje, u isto vreme na internetu. Hvala Dezerus, hvala Big Blue, hvala Care for You i hvala Ultimu. Ćao, we'll be back do sljedeće nedelje, Ana prvo mjesto večeras, zahvaljujući vašim gostima. Ruka pomirenja, evo. Dajana Penedić i... Dok adrenalina, drugi dok se vira. Tendelenda, tada, tada, tada. Ćao. Ćao.